povedi? Možda. Moj pičkalo ništa od tebe. Ali doktorka, pa moj problem je mnogo veće prirode nego što vi možete da zamislite. A šta te konkretno muči? Trotine, doktor. Justive! Džame devico. Čuješ ti ovo? Čuješ se pe! Ali ne razumem. Ništa ti ne razumeš, moj Asiću. To ti je budalo na ovom italijanskom, naš nevina devojka. Asiću, koliko ja radim ovaj posao? 10 godina, šefe. Jesi čuo đubre pokvare? 15 godina ja radim ovaj posao. I za tih 20 godina mi ni jednog direktora banke nismo lovili. Iako smo ga nekim slučajem uhapsili, morao je biti... Morao je istog trenutka biti pušten. Jesmo i koji smo uhapsili? Šta je bravo, Asiću, pa šta si mi ovo doveo? Šefe, ovo je gospodin Aksentić Topalović. A ovo nije starački dom. To je jedan od čuvenih Topalovića, ostao je, nažalost, nismo uvatili, razbežali su se dok smo stigli. Ove čikice koji jedva stoje na nogama, ćete da sedete, gospodine. Izvinjavam se što vas nisam ponudio. Pa šta ćemo pričku mačku? Vidite, gospodine Topalovića, kuću i recite babi da ne vrišti noću. Razumem. I dan. A tu koku da donesete na analizu. Evo ona, babo, sve oprostio. Ne bi vam preporučio, gospodine. Mazu tamo! Ajde, gospodine Topaloviću. Izvini se, nisam to da je tvoje. Vodi ga odavde, ja se čuvam. Ali mora da je živo, vata! Dobre, ja se čuvam. Okaži da si muško na delu, da nisi s nama u skupom modelu. Pomogli mi sitnice razne, pusti ređe razne. Ako imaš petlju, ako imaš jeca, pokloni mi budu od nerca. Baba prava noge u lavoru. Ja je dao 2 gole žice. Struju. Šta je rekla baba? Ički ga lavoru! Dok sam ja isključio. Ode i baba i voda i lavor i sve odim. Sine, ja sam tebi rekla da babu ne diraš dok se ja ne vratim kući. A znači i porodično roštiljate babu malo. Šefe? Ima zala da sam ti slava tako. Pogledajte ovu budalu! Ja čučnu se na kuću. Požuri! Ajde! Slušaj, pogledajte ovog idiota da napravite ovu budalu da se nakorite idiota! Ajde! Ajde, učini nešto! Ne diše! Excuse me, it's a little joke. It's a little joke da izvodim stvar. Svi smo mi gladni! A sad ćemo mi tebe da nahranimo, Robine, ništa ne brini! Zajebali ste se! Ja sam Batman! Šta je to si sina, stopke ledi? Moj glupi piškalo. To je jedino što možeš da dobiješ bez obaveze da vratiš. A kako da